care, uhvatili smo jednu skidnicu kako prelazi preko vaše carske doline. Dovedite ga! Dovedite ga! Dovedite ga! Ko si ti i šta nosiš ispod te kabanice? Ko si ti i šta nosiš ispod te kabanice? Ja sam presvetli care, putujući svirač, a ovo je moja frula. Ko je esta? Kakav svirač, kakva frula? Ko ima koristi od toga? Pa presvetli care, ima. Ljudi se vesele, žene se radaju, deca se zadovoljno smeju kad čuju zvuk prijatne muzike. Ko je esta? Kakva muzika, kakva radost? Radost, presvetli care. Čovjek mora da se smeje i raduje da bi bio srećan. Ko je esta? Kakva sreća? Šta je to? Ide ta šuplja stvar sa rupicama, vredi nešto. Vredi, presvetli care. Ova frula je čarobna. Vredi više nego dvorac. Više nego imanje. Više nego dvorac! Ko je esta? Više nego dvorac? Je li ta frula od zlata? Ne, nije. Je li od srebra? Ne, nije. Je li od slonove kosti? Ne, nije. Pa kako je onda čarobna? Tako, presvetli care, onaj koje nosi i svira na nju, slobodan je. Srne i divlji konji ga pozdravljaju kad prolazi šumom. I svakom carskom limadom kojom svirač korača, lepša je od carske. Ko je esta? Stražari, izbacite prostake napolje! Svih se vesele, nema cara kukulele.